prva poslanica Solunjanima 3. Pošto nismo mogli više da izdržimo, složili smo se da bi bilo najbolje da ostanemo u Atini. K vama smo pak poslali Timoteja, našeg brata i Božijeg saradnika u propovedanju radosne vesti Hristove, da vas učvrsti i obodi u vašoj veri da se niko ne pokoleba u ovim nevoljama. Vi naime sami dobro znate da smo određeni za njih. I zaista, kada smo bili kod vas, unapred smo vam govorili da će vas naći nevolje, i kao što znate, tako je i bilo. Zato sam ne mogavši više da izdržim posao Timoteja da me obavesti o vašoj veri, da vas kako kušač nije naveo da podlegnete iskušenju, jer bi tada naš trud bio uzaludan. Pavlova radost zbog dobrih vesti iz Soluna. A sada nam se Timotej vratio od vas i doneo nam dobre vesti o vašoj veri i ljubavi, i da nas se uvek rado sećate i čeznete da nas vidite, kao i mi vas. Zato smo se, braćo, i pored sve svoje muke i nevolje, utešili vašom verom. Mi u stvari sada zaista živimo kad znamo da ste postojani u Gospodu. Jer kakvu zahvalnost možemo dati Bogu za svu radost koju doživljavamo zbog vas pred Bogom? Danju i noću se najusrdnije molimo Bogu da vas ponovo vidimo i da usavršimo ono što nedostaje našoj, vašoj veri. A sam Bog, naš Otac i naš Gospod Isus, da pripremi put za naš dolazak k vama i da učini da obilujete međusobnom ljubavlju i ljubavlju prema svima, kao što mi vas volimo. Neka On osnaži vaše unutrašnje biće, da budete besprekorni u svetosti pred Bogom, Ocem našim, pri dolasku Gospoda našega Isusa, sa svim svetima njegovim.